Park Pećina dobio je još jedan važan segment u svom okviru koji će, kako se prognozira, mnogo doprineti povećanoj poseti mladih ljudi. Penjačka stena napokon krasi park. Iako je ostalo još malo toga da se dovrši, saznanje je da će Pećina uskoro biti obogaćena još jednom interesantnom deonicom za sport i rekreaciju, izaziva pažnju prolaznika koji se ne libe da pitaju kada će moći da se uključe u takozvane visinske izazove. Pa evo, veštačka stena je konačno napravljena, bilo je tu raznih polemika oko njene lokacije, oko njene visine. Mi smo na kraju izabrali ovu manju stenu visinski koja je stručnije nazvana, se naziva bolder, to su znači smerovi i mislim da arhitektonski se mnogo više uklapa od one prve ideje koja je bila zamišljena da bude dosta visoka stena, to su te visinske stene. Mi već imamo u prirodi takvu na Grdobi, tako da smo uz dogovor sa penjačima iz kluba uspeli da nađemo neko zajedničko rešenje i bio je problem malo oko lokacije, pošto je treba bude smeštena u gornjem delu. Mi smo je približili upravo zbog ovog skate parka koji se nalazi iza nas, da bi kasnije, pa evo u planu i ove godine, da objedinimo ta dva događaja, znači da otvaranje veštačke stene bude povezano sa našim tradicionalnim takmičenjem Grind on Mind i da tu u to vreme bude dosta veći broj učesnika i u jednom i u drugom događaju i da to sve bude propraćeno kao i svake godine uz muzičku podršku. Još jedno pitanje koje se prosto nameće. Šta ćete raditi povodom bezbednosti? Ova stena je lično po meni, a i po penjačima bolja zbog toga što u njoj ima ostava, u njoj će biti ostavljene strunjače koje su, ako mislimo na bezbednost samih penjača, a što se tiče tih hvatova koji će biti postavljeni, pa mi smo isto i o tome pričali, kao što u skate parku postoji ova tabla sa natpisom pravilom ponašanja, tako će i ovde stajati neka tabla, a i mi ne možemo zabraniti nikome da se popeni ni na drvo ni na stenu, tako da preporučujem svima da uvek pitaju neko ko se bavi tim da ih obuči i da ih uputi kako se pravilno penje ili kako se pravilno voze roller ili skate, tako da... Kako ćete vi sačuvati stenu s obzirom na to da se već ljudi čude kako nije ispisano? Pa, znate šta, moja iskustva su pozitivna što se tiče skate parka, jer do sada niko ništa nije oštetio u skate parku. Sve što treba se popravi u skate parku jeste zub vremena i pećine, tako da postoje neke ploče koje treba se zamene, koje nisu uništene, nego su propale od kiše i od vlage i od snega. Tako da mislim da ni ovde neće niko to uništavati, niti pisati, jer možda je pećina previše daleko za te neke huligane koji prave probleme po centru, a i napomenuo bi da je ovo ovde pod video nadzorom skate park i da će i stena biti isto pod video nadzorom, tako da svako treba da se zapita kad bude hteo nešto da uništi. Društvo penjača iz Valjeva biće angažovano na obučavanju zainteresovanih polaznika koji će uz profesionalce vrlo lako savladati sve penjačke tehnike. Ova stena je boulder stena i samim tim ne zahteva ni dodatno osiguranje osim strunjača ili bilo koje druge elastične podloge. I samim tim mnogo je lakša za i početnike, funkcionalnija dosta. Takođe, svih ovih godina mi smo imali veštačku stenu u hali Partizan, u Valjevu, ali nažalost nismo imali toliku posećenost, pre svega što dosta ljudi i nije znalo da postoji takav objekat u Valjevu, bez obzira što je kroz našu grupu prošlo više od 150 početnika. Trenutno smo aktivni sa otprilike nekih 20 penjača stalnih. Preduzimamo razne akcije u prirodi. Evo, na krajem ovog meseca planiramo i odlazak na penjanje u Austriju, što je u suštini postala tradicija svake godine. I mogao bih samo da dodam da se nadamo da stenom na ovakvoj lokaciji, koja inače predstavlja verovatno će biti jedna i najbolja stena ovog tipa u Srbiji, da ćemo moći da privučemo što veći broj ljudi i da najzad penjanje u Valjevu dovedemo na nivo koji je zaista i potreban. Zainteresovani gde treba da se jave? Mogu da se jave lično meni na kontakt, ako mogu i ovako da dam broj telefona 060-53-53-305, samo da traže Jovicu, ili preko naše Facebook stranice Penjači, lako ćete nas naći, tako da sve informacije možete dobiti veoma lako.
Postavljanjem stene u park Pećina će dobiti još mnogo mladih ljudi koji će svoje slobodno vreme provesti u prirodi. Kada konačno sve bude spremno, očekujemo da će se skejterima i rolerašima priključiti još jedna ekstremno dobra ekipa.